Za 45 godina zajedničkog života Nena i Gregor Ferluga prošli su mnogo toga. Putovali po svim svetskim morima, živeli u Ekvadoru i Južnoj Koreji, izrodili tri sina i na kraju rešili da se ukotve u Šumadi, u okolini Topole. Tu su od meštana kupovali njivu po njivu dok nisu dobili 4 hektara okućnice sa sve šumom i živopisnim potokom i složno krenuli da zapušteno zemljište polako pretvaraju u svoj lični raj. I onako kako su čitav život radili, stali su i pred naše kamere, zajedno i zagrljeni, da nam ispričaju kako su nastali kapetanovi vinogradi. A početna ideja je bila da se napravi restoran i da se napravi nešto da narod može da dođe da uživa. Jedno vreme smo imali konje, morali smo na kraju da ih prodamo. Tako da posle smo počeli, napravili kućice za izdavanje i nadamo se da narod dolazi da uživa u ovome što smo napravili. E, dok li ćemo moći ovako matori, to ćemo tek da vidimo. U stvari, početna ideja je bila da pobegnemo. Oboje smo Beograđani, živjeli smo u centru grada. Gregor je odrastao u Nemačkoj, nije mu se svidjelo da živi u centru grada i onda smo tražili. Prvo ideja dan bilo da dođemo na selo, došli smo na selo, napravili kuću i onda sve malo pomalo, da sredimo ovo, da sredimo ovo, da sredimo ono. Počelo je kao beg od asfalta, a pretvorilo se u životnu misiju koja sada svojim gostima može da ponudi zaista širok spektar raznih zanimacija, ukoliko im samo sedenje na klupi u šumi ili šetnja kroz poveliko imanje nisu dovoljni. Možda malo prepotentno zvuči, ali stvarno su jedno malo parče raja. Toliko ima lepih mesta ovde, toliko skrivenih kutaka, toliko mesta gde možete da se odmorite, da se opustite. Ima teren za odbojku, imamo badminton, ima ovaj restoran, ima bazen, mogu da se sunčaju, mogu da se kupaju, ima ovaj televizijska sala ako neko hoće, razume se Wi-Fi, danas bez Wi-Fi-a onaj, to je katastrofa kad ne mogu na telefon ili na kompjuter, a i onda ima za šetnju, može, ima ova šuma. Imamo može da se napravi ceo onaj krug jedan, ima skoro kilometar za šetnju, ima bilijarska sala. Svašta ima, može fiću da se iznajmi, ako hoće neko se vozika okolo. Imamo i džips off-road. Nena i Gregor mnogo drže do zdravog života, te sva hrana koja služe svojim gostima organska, a ovo imanje je jedno od retkih koje je uvelo i sertifikat HACCP kao dokaz da je svaki proizvod od njive do trpeze stalno kontrolisan i zdravstveno bezbedan. Odavde kao suvenir kući možete poneti domaće začine, čajeve, džemove i slatko koje pravi ovaj vredan dvojac, a za one koji zaista vrednuju organsku hranu, tu su sirće od divljih jabuka ili nešto blaži balzamiko iz organskog vinograda. Mi smo se trudili da pravimo organsko vino, što je utopija totalna. Pravimo vino, imamo Cabernet Sauvignon i Merlot Merlot, imamo tamjanike, ali teška su vremena za vinograde. Bez maltene nedeljnog prskanja vinograd ne može da se... Ne kažu da vinograd traži slugu, a ne gospodara. Ima mnogo posla, to je u redu, ali to što mora da se... Znate, pre kad smo i došli na selo, biljke su se prskale, voće se prskalo, sad se to poliva. 4 bungalova koji sa ponosom nose kategorizaciju od 4 zvezdice obično su preko leta puni, ali ove godine su Nena i Gregor odlučili da zbog epidemiološke situacije dve kućice ne izdaju. Zato je prazan i kako ga oni zovu mladenački bungalov iz koga su često mnogi novopečeni bračni parovi načinili prve zajedničke korake. Naši domaćini nam rekoše da ta kućica širi neku pozitivnu energiju jer o njihovim mladencima, a sada već bračnim veteranima, stižu samo dobre vesti. Pa izgleda da se niko nije razveo od ovih što su pošto dolaze ponovo. Ima dvoje dece. Kroz kapetanove vinograde prošli su mnogi gosti sa svih meridijana. Oni su sa sobom poneli najlepše uspomene, ali su i svojim domaćinima ponešto ostavili. Pa oni odu bogatiji, a i mi ostanemo bogatiji. To je uzajemno, znate. I mi uživamo u druženju sa našim gostima. Sa mnogima smo postali prijatelji i ostali prijatelji. Gosti nam se vraćaju. Nemamo nikakvu reklamu. Najveća reklama nam je to što nas preporučuju jedni drugima. Uglavnom su iz Beograda, iz Vojvodine, slabo ona iz Srbije.
južne Srbije. Imali smo, na primjer, čak sa Tajvana gosti, iz Tajlanda, iz Sirije. Ne mogu se setiti sve. Iz Lebanona. Nena i Gregor su podelili zaduženja u ovom etnokompleksu. U restoranu ona kuva, a on konobariše, ali se ponekad desi da se zapriča sa nekim interesantnim društvom, te da se obrok za druge goste hladi, poželila nam se naša domaćica. Međutim, elokventni kapetan, pun priča sa svih meridijana, ume i da šarmira po neko mlado žensko društvo, koje potom svoju zahvalnost za prijatno veče iskaže i kroz dobar bakšiš. Tako je nedavno, reče nam sa šeretskim smeškom Nena, Gregor od grupe Mladi Šveđanki dobio napojnicu od čitavih 9000 dinara. Na naše pitanje da li je takva pažnja prema njenom partneru smeta, ova supruga sa bračnim stažom od gotovo pola stoleća mudro odgovori. Ako niko neće pogledati muža, pa šta će mi takav muž? Znači, ako druge nalaze da je interesantan, da je zanimljiv, to je samo meni kompliment da, da se sudala za pravog čoveka i da nešto vredi. Šta će vam muž koga niko ne gleda? Iako nikakva nesluga ne remeti njihovu bračnu svakodnevicu, Nena i Gregor ipak imaju jedan problem koji je predmet čestih rasprava. Jedan mali problem imamo što imamo mnogo godina i što u ovim godinama nije lako održavati sve ovo. Evo, nas dvoje smo kompletno osoblje kapetanovih vinograda. Ja ne znam koliko dugo ćemo još moći, a izgurat ćemo još neku godinu. Pravo da vam kažem, ja bih najrađe ovo prodao. Ako hoće neko da kupi, da nastavi ovo što smo mi počeli. Nije ti žao? Pa, žao mi, ali šta da se radi? Sreća da je na moje ime sve. Yes. Možda će rješenje za ovaj zaista ozbiljan bračni problem biti jedan modern trend u etnoturizmu. Primili bi volontera, ako će neko da dođe da uživa i da malo kosi travu, da poliva vinograd, da kopa, baš bi lepo bilo. Obično na kraju ovakvih priča pitamo naše sagovornike kakvi su im životni i poslovni planovi. Mislili smo da ovaj bračni par 70-godišnjaka želi da polako svodi svoje račune, ali smo dobili iznenađujuć i potpuno poučan odgovor. Da želje ne pitaju za godine. Mlade smo, ja imam planove još za 50 godina. Jeste. Tako da. Znači živeće 7 i 5, 12, 120 godina. Verujemo da će svako ko svrati u kapetanove vinograde otići odatle puno uspomena na lepe trenutke, ali i bogatiji za pokoju životnu mudrost dvoje ljudi koji već pola veka kroz sve radosti i tuge koračaju zagrljeni.